E bok škvadra. Bok Petre. Marko, sretan ti rođendan. Hvala Petre. Kupio sam ti avion, ajmo ga odmah vani isprobat. Može, može, super ideja. Baš mi zanima kako leti. Pa sad ćemo vidjeti. Gle, super, kako je daleko otišao. Aj, visoko. Mogu ga ja isprobat, mogu ga ja isprobat. Ajde, probaj. Jej, super, odlično leti. Juhu! Ne kako visoko leti. Jej! Jej, super leti. Jej! E, ljudi, idemo unutra na torču. Hej, što je ovo? Neko nam je pojao tortu. Popio nam i sve sokove. Pa što ćemo sada jesti?